danas ljudi? I došli smo do omiljene rubrike. Komentara. Čija je to omiljena rubrika? Ne znam, ali nečija sigurno jeste. Aha, dobro. Da, Nemanja Dražića. Realno vole ljudi. I Vole da ostavljaju komentarišu, tendencijozno komentare. Nisam siguran. Ja ne mislim volim. da da. Ja ne volim. Ja volim. Ostrašćen sam protiv ove rubrike. Pa dobro, tako smo i osmislili da moramo ostrašćeni da Ja sam budemo. mislio da ne voliš komentare, nisam mislio da ne voliš celu rubriku. Ne volim. Ne voliš kad te ljudi... Ne volim kad me prozivaju. Da. Ni kad me hvale. Hoćeš samo lepe komentare o tebi da pročitamo sada? A ti nećeš baš moći lako da budeš političar. Pa znaš šta? Zamisli političar koji samo traži da lepo o njemu pričaju. Svaki političar. I smetaju mu svi negativni komentari. Bukvalno svaki. A misliš što je najgore, ti si sad dobio baš dobre komentare. Ajde da čujemo neke lepe. Ajde. Iako ne voli ni lepe, ali da čujemo. Nevena Pandurski kaže ovako. Pandurski. Super ste, samo ovom dinamikom i uspećete. Glasam za Viktora. Ako ne dozvoli da mu Dražić uništava imidž svojom ljubomorom, ne, ozbiljno Dražiću, smiri se, ličiš na Vesaru. Jesi čuo? A ne, izvini. Ja sam... Si čuo Dražić? Ne Dražić. Dražić bez brade. Da odgovorim u njegovo ime? Može. Šta? Može ponovo pitanje, nisam se koncentrisao. Ovo je još jedan dokaz da mene moje kolege ne slušaju. Nikad je pitanje posao, nikad si imao podcast. Znači, ovo je užasno. Ali ja nisam ja Ti ne Dražić. slušao uopšte. Čekaj, druže, pa kako me ne slušaš? Samo je bio u fazonu, žena priča nešto. Kako ne pošao? Ali nekako je imitirao kao da te sluša, klimu je glavom i gledao. Da. Lik me je izbacio iz prvog dela, da bi on tu bio revolucionar, a zna se ko je ovde najincidentniji. Izbačio sam iz drugog dela, glavni odbor SNS, tu sam sve baš bio spremljen, danima sam spremao fore. Ajde, reci sad neko. Čitaj komentar. SNS je... Da, sam zaboravio sam. Stranka na vlasti. Dražić je realno, ako je nekom teško palo to što je dobio koronu, to je Dražić. Jer M je morao da sedi kući bolestan. Ali dobio je dosta followera. Jeste, ali je propustio taj deo kandidature, propustio je moment tvoje promene imidža. Samo by the way, ja sam obukla lepu suknju. Ne vredi ja to sam dole. se baš sredila. To se ne vidi. Se ne vidi, moraš gore nešto. Ja baš sam se sredila. nosim gaće i ništa. Ja dole istu u šorcu. Ne mogu da pohvatam Dražić, pa sad suknje, bukvalno ne mogu da se fokusiram. Ovo ti je podcast, znači Slušaj me. News podcast. Imamo ovu rubriku gde čitamo komentare neke. Ja sam Jelisaveta, tvoja koleginica. Nešto ti smeta što sediš tu. Ovo je news. Ovo je news. Imamo biljke, ne znam. Malo sam nervozan pošto sam preuzeo Dražićevu šolju, on je imao koronu. Pa znači da nema šanse sada da dobiješ. Rizikujem. Piću odavde niko ne pije iz ovog serije. Ko ona. Pa sigurno zato što izgledaš ko ludak. Pije se ili odavde ili odavde, niko ne pije ovako. Pije ovako. To je dosta gej. Teško je, Dražiću je teško. Nikad nećemo pročitati sve komentare ovim tempom, ljudi. Ajde, idemo dalje. Tako, ljubomorno, zato smo ga izbacili, eto, to je to. Ajmo dalje. Znači, mnogo su svi pisali o Viktoru, mislim, ovo nije okej, jebote, pišite malo i o nama. Preskoči te drugi. Ne možemo zato što je dobar komentar. Viktor da organizuje svoju pokretnu kancelariju, ali ne kao Vesićev kombi, već svaki dan u drugoj kafani, kafići, pekar ili ćevabdžanici usput dobije besplatnu klopu. Mislim da je onda Viktor već u kampanji, pošto to sad već Ja sam organizovao, ovo je kao neka vrsta kombija. Kombi. Ne znam, da. Tako da, ali to su sve lepi komentari i hvala ljudima, ali moramo da se fokusiramo, moramo da nekako dajemo konstruktivne, ne šaljive. Nije vreme za šalu. Vreme je da se uozbiljimo i da nekako kao svi doprinesemo ovoj mojoj pobedi. Slogan, opet, još jedan slogan. Vreme je da se uozbiljimo. Vreme je za ilustraciju, ljudi. Vreme je za pobedu tvoju i da se uozbiljimo. Ilustracija sad. Ja bih glasala za tebe u tom slučaju. Hvala, ali ja se neću kandidovati ako ne budemo imali 50.000. A kako je krenulo... Da, drago mi je da si to pomenuo. Ja nisam stigla malo pre to da prokomentarišem. Ja sam duboko razočarana. Ja sam očekivala zaista, ako ne 50, makar 40, da će 1000 ovih subscribera, jer kao to apsolutno nije ništa teško, znači slušaš proklati podcast i dok mi to kažemo ti klikneš dole subscribe i završio si posao, ispoštovao si na što se kaže. Niko nas nije ispoštovao. Ovi pravi fanovi, oni su već subscribe-ovani.
To je jedini moj odgovor koji imam. Ali ja mislim a ovi da imam... koji nisu, oni samo poslušaju i onako kao nešto... malo premotaju tamo. Da, smešno je, nije smešno i odu dalje. Odu na neki drugi kanal. Pa dobro, šta im znači? Podrži našu priču, vidiš kako imamo neku super koju inicijativu, imamo i to uslovno zeleno. Nije, ljudi su teški na... Ne, ljudi, znači, traže nova lica u politici, kad im se ponudi novo lice, oni neće da lupe subscribe. Po čemu bi pričali? Ja sam stvarno, najosvršćeniji komentar ide na ne komentar, nego na nereagovanje naših gledalaca i slušalaca. Na ne subscribe. Zašto pljujete ljudi? Ne, pljujemo zato što samo nas ne slušaju, kao niko me ne sluša u subscribe-u. stvari. Ni moje kolege me ne slušaju, ni ljudi koji nas gledaju. Ajmo dalje. Evo jedan komentar Smiri koji je vredan. Nešto pročiti za smirenje. Svi smo se iznervirali sad. Alo, ljudi, kidate, ali ubistu pojem s tom politikom. Dajte nekog gosta bolje. PS Draža kao da nije pratio vesti ili kupa da u reč svima. A Draža, to je Dražić. Da. Kako da izbjegnemo politiku? Zato smo ga izbacili, već smo rekli, zato ga nema sad. Mislim da bismo imali sigurno više sponzora da nemamo politiku, ali ne možemo bez politike jer onda to ne bi bio news i to je neka, kako bih rekao, kako se to kaže? Perpetuum mobile. To, ali u negativnom kontekstu. Ali meni nije jasno šta fali politici. Pa i kako može politika da bude zabavna? Nažalost je politika veliki deo naših života. Znaš šta fali politici? Nova lica. Viktor Marković. Hvala. Idemo dalje. Da politika više ne bi bila tema našeg podcasta, subscribe-ujte se da bismo kandidovali ovog čovjeka. Da li je Grafa duvao u podcastu? Da li sam ja dugo u podcastu? Duvao u podcastu. Duvao u podcastu. Duvao u podcastu. Pa, u podcastu nije. Prošle nedelje si bio naduvan. Nikad u životu nisam duvao. Ja sam protivnik svega, znate i sami. Protivnik svega. Najstrejtiji čovjek u stvari. Niti duvam, niti pijem, niti pušim. Dobro, popijem ponekad nešto malo, ali šta još ima ti stvari? Drogiranje i to, znači ništa od toga, ljudi. Da, ti si sportista zapravo. Ja zašto ne, primetio sam i kad ja malo odgledam podcast, onda nekad ovako nešto uradim kao našmrkana stoka. Našmrkana stoka. Da, tako mu je... I nosi od ovako, a to malo nervozno, stvarno izgleda kao, pretpostavljam to rade ti kao naduvanje nešto. Mislim da nije zbog toga. To ne rade naduvani, to rade našmrkani ljudi. Da. Šta curim nešto iz nosa? Curim droga? Da, curim droga iz nosa. A kao vraćaju više? Moraš da vratiš, da. Da se iskoristi. I dobiju i tikove posle nekog vremena. Dobiju, imam tikove i to krepćem. Mogu da je samo Luka za biće ti U svakom slučaju, ako verovali ili ne, ovaj čovjek je potpuno straight. Idemo dalje. Zato sam to Idemo dalje. Treba da počnem da duvam da bih Videh vozi šlep. Ne, veruj mi okej ovako. Videh vozi šlep došao do automobila koji je zabagovan na zelenjaku. Ova vozi stvar stvarno postoji, ladno je niste izmislili. Koliko mnogo brzo čitaš. Ovo je sada reklama, moraš polako da pročitaš. Moraš 2 Z da pročitaš. Ekspresivno. Ukratko, devojka kaže da vozi stvarno postoji. Prevodiš sa tvog čitanja. Da. Znakovni jezik. Ljudi u suštini misle da smo mi izmislili sponzora. Jer je toliko kao neverovatno da nas neko podrži i onda... Da, i neverovatno je da postoji ovako dobar sponzor koji nudi sve što oni nude. Jeste. A oni misle da mi pokušamo da privučemo sponzora, kao unaprijed smo smislili priču, a kao sponzor još uvijek nas kulira i kao tek će da dođe u jednom trenutku. Očekujemo da će doći. To je priča. Nisam te slušao ništa. Šta si Da, ja sam se sad ste rekli malo pre da nemamo sponzora, da ispane kao... Da, ja sam iskreno više šokirana što mi nemamo više sponzora, jer je ovo baš kao podcast. Ja da nisam u ovom podcastu, a da sam neki co-manager. Znate šta? Ja bi baš podržala to je neko dobro primetio, mislim da je Vlada primetio da možda ljudi misle, drugi sponzori, pošto već imamo sponzora, da nema mesta za drugog sponzora, ali mi zapravo možemo... Imamo mi mesta. Imamo mi mesta za još sponzora. Bukvalno nemamo ograničeno trajanje. Evo vidi ovdje, ovo može biti mesto za vaš branding. To je zanimljivo, nije mi nikad palo na pamet. Na primjer, ovo ovdje da imamo kao brandirano. Okej. Za, kako se to kaže... Sponzora. Ma pazi, istetovirat ću biceps ako treba. Da. Za određenu kompenzaciju. Možemo da ishjeklamo neki logo na ovom novom đavolu. To je isto dobra ideja. Može. Ja sam plaćena za ovo, da. Da, vidim. Mislim da ni Voziju ne bi smetalo da ima još jednog sponzora pored njih. Tako da javite se samo ako imate neku milionsku firmu. Ali da, ljudi očigledno su nepoverljivi prema nama zato što mi kao izmišljamo vesti, pa oni misle da izmišljamo i sponzore. Nije, sponzori su pravi. Nikad se ne cimamo baš toliko. Sad da odštampamo šolje i da ponavljamo iz... Da, to je baš bilo čudno. To je previše od nas. Realno i vi možete jednog dana biti pravi sponzor njuza, samo ako to želite. Nema dalje.
To je to. To je to. To je sve od To je komentara. Još 2 komentara. A ili ima nekih Misliš? užasnih? Daj neke Nema. kritičke. Evo jedan Susulete. koji nisam pročitala, ali ajde. Viktor pravi gospodin, svaki put druga košulja i sako. Ima toliko sakoa da će zafaliti dana u kalendarskoj godini. Pozdrav iz Bosne. Jesi ti pisao ovaj Slavo? Jeste, ja sam Slavo pod svim imenima. Čekaj ja da pročitam jedan. Grafa car najveći, brate. I ja sam hteo isto pročitam jedan, kaže... Za grafu. Super je podcast, ali šteta što Šone nije učestvovao. Najbolji lik. Ali To je za prethodni, da. najbolji lik. Gde vam je Jelisaveta? To je stvarno bio komentar. Da, nisam to su, izmislila. ljudi šalju samo jeste. pozitivne komentare. To sam Ali ima vidio. jedan komentar koji nikako nismo pročitali. Belja Vlada. Ne, ali zaista moram da pohvalim, kako bih rekla, posvećenost tog čoveka i strajnost da iz podcasta u podcast na svakom klipu ostavi Aca Lukas. Da. To je Aca Lukas. To je je stvarno fora. odličan koncept i stvarno grešna nam duša, do sada nikad nismo tog lika pročitali, ali drago mi da sam se sad setila. Ali čisto da mu damo Pročitaš shout out. Pročitaj ga sad. komentar. Aca Lukas. Bravo. A u čemu je fora? Samo... Samo napiši. Jesi ti imao neki zadatak? Samo ostavi Aca Lukas, svaki put, samo možda Aca imao Lukas. Viktor Imao neki sam zadatak, ali tipa pre jedno 10-15 podcasta, ne znam ja kad. Pišu Aca Lukas. Ne. Ovo- Rekao sam ostavite bilo koji komentar, neko je onda dodao, može napišite samo i Aca Lukas i njemu se to svidjelo i on od tada samo ostavlja Aca Lukas. Aca Lukas. Možda da To ga me- zamolimo to da me malo- piše nešto drugo. To me malo podsjeća na jednu situaciju od pre tipa 20 godina, During the war. 15-20 godina. Da, malo je onako iz prošlog života priča, gde na Radio 202 kad je bilo ono kao telefonsko glasanje za, mislim, ne znam, vjerojatno još uvijek ima. Jeste, još uvijek postoji. Samo što je tad to bilo dosta popularnije, jer nije bilo interneta, Tad Twittera je i sve. bilo samo sa fiksnik, sad je Da. glasanje sa mobilnim. Hit nedelje. I postoje lik, ja ne znam da li se znalo odakle, uglavnom koji god da je bend u konkurenciji, bez obzira da li je domaći, strani ili koji god bend, uglavnom on se javi tokom glasanja, dobije vezu, pošto je tad kao navala na veze, i on uvek dobije vezu i kaže Napalm Death. Iako oni nisu u konkurenciji. jel? Nema veze, da, on je jako rekao svoje. retko su u Jedan konkurenciji, glas. ono Da, zapravo, i kao, ali on uvek glasa za njih. Dobro, to i zvuči tako kao da- neki fan Napalm Death. Pa prilično fan, da. Jesu li pobedili nekad? Sigurno jesu. Verovatno jesu, da, ne znam njegov sad glas. baš istorijat, ali verujem da su imali bar neku To je pobedu. dobar band. Možemo da pustimo sad neku pesmu od 7 Ne. sekundi. Sad da se čuje. Nego htjela Kao sam, Silicon Valley, ono. nego sam htjela da, nešto mi pada na pamet, da li možda tom čoveku sada damo zadatak da umjesto Aca Lukas piše nešto drugo. Lukas Aca. Čisto da promeni, kapiram da je on se malo smorio. Možda ćemo biti baš onako uzbudljivo da na svakom videu ko napiše Šta nešto god, drugo. samo da ne puštamo Acu Lukasa. Šta će Da. napiše? Saša Kovačević. Znaš šta, mogao bi da promeni zato da nas ne bi algoritam kaznio. Algoritam vidi kad neko Botuje. da. Ili Da, ako nemoj neko da- kuca Aca Lukas na YouTube-u, doći će kod nas. Neka menja malo, neka to piše loše. Lukas Aca ili Acika Lukas ili I nešto. Aco. Lukas, Aco, Lukas. Aco. Aco Luko. Ili neki citat Ace Lukasa. Da, mislim, Samo kaži, moja pesma je od bola. da, kaži Aca Lukasa da ne kažeš Aca Lukas. Eto zadatka. Eto. Bravo! Pa kažem samo... Eto, to je to. Zapravo došli smo do kraja kog podcasta po redu. Nisu to rekli ljudima. 33. kao Isus. 33. Da. Isus posle toga nije ni išao dalje. To je to. Nije stigao do 33. i... Ali mi ćemo nastaviti. Ovoga. Da, mi se žrtvujemo za Isus njega. snimao podcast. Ali kad je stigao do 33. rekao je to je to. Nije, šalim se, Isus živi i dalje. U nama. U svima nama. Da, U 33. podcastu hvala vam što nas pratite. Hvala Voziju još jednom na podršci sve ove, ne mogu kažem godine, ali sve ove mesece. Hvala svima na Patreonu koji doprinose da budemo sve bolji i bolji. I ljudi, stvarno, subscribeujte se na naš YouTube kanal. To meni lično baš znači. I ja želim do nove godine da se pomerimo s tih 20.000. Da imaš za koga da glasaš. Da. Između ostalog i zbog toga. Dobro. Eto. Ćao! Ćao svima. Ćao.